suočavanje sa najvećim strahovima svako ima. Neki moji su, priznajem, odavno zmije. E, pošto je vreme, kada zmije izlaze, postaje toplije i vole tako da se švrčkaju po prirodi, a i mi volimo da se švrčkamo po prirodi sve više. Hvala Bogu, poznajemo našu lepu zemlju. Tako da je vrlo važno da budemo upućeni i prosto da znamo koje vrste zmija postoje, gde možemo da ih sretnemo, kako da se zaštitimo i šta da radimo uopšte. Sa nama najveći stručnjak od nas i jedno čekam da ga vidite i da upoznate. I ovde što se zmija tiče kasnije u kuhinji sa svojom čerkom, Vladica Stanković i Anastasija. Dobro nam došle. Dobro vas našli, drago mi je. Iz udruženja Poskok, iz Vladičinog Hana. E, tako i. Jesmo rekli, Vladice, pozdravljamo na početku prvo sve iz Vladičinog Hana. I Vladičin Han, i jug Srbije, i cele Srbije pozdravljamo najviše. Tako je. To je važno. E, Vladice, tamo iza tebe i zmija. Molim te, Anastasije, čuva je. Ne, ona to bezbedno čuva. Sigurno. Uspećemo mi da oslobodimo tebe straha. Misliš? To je. Najveći problem je u tome što ljudi imaju veliki strah, a imaju i neznanje što se tiče zmije u Srbiji. I to je istina. I onda samo to neznanje pravi taj strah. Tako je. Tako je da ćemo sad u Srbiji, znači, ovo je poster u Zavodu za zaštitu prirode Srbije, gde prikazuje sve vrste zmije u Srbiji. Ovom prilikom Zavod pozdravlja od mene, a samo ću da objasnimo, da vidimo koje vrste zmije ima i koliko ima. Znači, mnogo je neznanje u tome što svako smatra da su zmije sve otrove. Evo ovako, u Srbiji imamo 10 vrste zmija, što ovde je prikazano svaka zmija koja kakva je. Znači, ovde imamo belušku i ribaricu. To su dve vrste zmija koje su vodene zmije i to najčešće možete naći reke, bunare, vlažne predele, kao što su neki kanali i to. Kao jedno, to su, znači, beluška, nisu. To su sve neotrovne zmije. Imamo 7 vrste, a 3 vrste su otrovne. Samo 3. Znači sad smo kod neotrovnih. Neotrovnih, tako. Znači ako ih sretnemo u nekoj rečici ili jezercetu, da se ne plašimo. Da se ne plašimo i to su neotrovne zmije. I najčešće, evo vidimo, imamo beluška. Vidite kako izgleda. Znači imamo... Samo da pitam, da li u vodi onda možemo sresti neku opasnu zmiju? Možemo, kao na primjer poskoka. On se kreće, sve se zmije kreću u vodi. Znači, i to kreću se sve. Svuda. Svuda, možete da ih nađete, ali najviše imamo vodenih zmija, znači ribarici i beloške. Dobro, dalje. Kao neotrovne zmiju imamo isto smukulja. Mi zovemo, koji radimo sa zmijama, to je smukulja, zovemo je lažna šarka. Znači, ona baš tako izgleda, šarena, ima te boje i posećena na neku od otrovnih zmija, kao što je šarka, ali nije otrovna zmija. Kao isto neotrovna zmija imamo običan smukulj, znači to je šumski smuk koji je najčešće, ja imam puno intervencija tokom cele godine u celoj Srbiji, znači to su najčešće srećemo tog običnog smuka i stepskog smuka, to su dve vrste zmija koje su slične i to su smukovi, znači običan smuk i stepski smuk. Zovemo ga i šumski smuk. I nisu opasne isto. I nisu opasne isto. I dve jedinstvene vrste zmija kao što su, znači, četvoroprugasti smuk, to je jedna od najvećih zmija u Srbiji, i četvoroprugasti smuk i šilac, ali to su dve jedinstvene vrste koje se samo nalaze u dolini Prohorčinskog, znate. Znači, samo je tamo. Tamo imamo jedan lepi manastir Prohorčinski. Jeste, dobro. Tako. Što se toga tiče, znači, idemo sad na otrovne zmije. E, sad otrovne, dobro. Otrovne zmije, jedna od najvećih otrovnica u Srbiji, znači, to je poskok, i u Srbiji, u Evropi, pa onda imamo šarku i planinskog šargana. Jedna od najugroženijih vrsta i mnogo retko se može vidjeti. Retko, jel? Tako je, retko vidjeti. Po čemu možemo da vidimo? Znači, imamo poskoka i po čemu vam prepoznati? Ovde su boje poskoka, znači mužjak, znači crvenkasto su ženke, a ovo, vidite, to su sve mužjaci drugom bojom. Takođe, to i kod šarke i kod planinskog šargana. Sve imaju toliko neki rad po sebi. E, tako je. A vidite, šarka ne mora da bude šarena kao što su ove, znači može da bude skroz crna. A može. Znači, skroz je crna, samo te male neke beline ispod obrazine. Planinski šargan je specifičan i njega redko može neko da vidi. On ima najviše dole na Kosovu, to je na
Vračar planini najviše ima njega i možemo da imamo. I to su retke planini gde može da se vidi on. Što se tiče poskoka, hteo bi zasebno za njega da kažem nešto, on je lako prepoznatljiv zato što ima te romboide, cik-cak romboide na svom gornjem delu tela. Na glavi imamo taj rog, vidite kako izgleda taj rog. Da, da, ovo je rogić ovde. I ima te mačkolikeste oči i ona raste negde do 80 cm. Sad ćemo da kažemo još samo da taj ujed kad se desi, desi se uvek u tim delovima ekstremiteta, ruku, nogu, znači to je nešto, samo neka nepažnja ili kad ugrozite tu zmiju, ona napravi taj svoj stav, to je taj stav u S koji šišti i onda upozorava da vi nju ugrožavate. I ona traži mesto kao što kad bi veliko počeo od pas da napada, vi onda hoćete... Eto, to je taj... Tako je, šišti, upozorava svog predatora da zastraši svog predatora, da bi taj predator se sklonio, a ona sebi napravila mesto da se skloni, da se ona spasi kao i svi ostali. A treba polako da se sklanjam ili da bežim, kako je najbolje? Vidite, najvažnije je da budete stabilni u tom trenutku, polako, smireno, ona nađe svoj put, vi nađete svoj put i onda budu svi zadovoljni. E, tako. Ali to lako za reći. Ujed, kad dođe do ujeda. Šta se dešava? Znači, to se uvek dešava u ekstremitetima, ili nogu, ili ruku. Prilikom branja nekih, eto, imamo ljude koje se bave poljoprivredom, uberu neki splod ili pečurki ili bilo šta, desi se ujed. Kad se desi ujed, to je važno da pre svega taj strah gde prevlada čoveka i onda samo to neznanje bude stabilan i zna šta treba da radi. Znači, generalno treba da budete stabilni bez puno panike koliko je to trenutno moguće i onda samo to taj ujed koji se desi kod otrovnice, znači to su dve rupe. Kako da razaznamo da li otrovnica nas ujela ili ne? Kod otrovnih zmija imamo samo ujed kao dve rupe koje su ušle, to je kod otrovnih, a kod neotrovnih zmija je red zubi od ozgo i od ostu. E, kao kod čoveka, a ovde su glavne, to vidite, dva glavna, da to su zubi koji ulaze u tkivo, a zubi su šuplji koji ubrizgavaju samim pritiskom u kesice, ubrizgavaju otrov u plen. Ovo je odlično da znamo, dakle, da razlikujemo ovoma, da ako vidimo da ima zube, znači ne paničimo onda. Možete se javiti i tada kod doktora, ali je važno što se tiče otrovnih zmija. Samo to istiskivanje, kao kod bubuljice, uhvatite i stisnite što brže, znači ne čekajte. Čekate ništa, nijednoga trenutka da čekate, pa onda panika, a vi zaboravite na to što treba da odradite. Da, da, dobro. Znači, istiskivanjem u trenutku što više, onda treba se javiti nekom svome, pozovete hitnu, da sav taj napor, da budete što slabije, da bude taj telesni napor koji se dešava prilikom panike, hoćete da požurite, znači budete stabilni, javljate se nekom koji će taj neko da dođe, možda te budete da ste vi u daljini 3 sata odatle, kao planinari, na primjer, ili izađete negde i onda dok dođe hitna, onda je problem. Prvo, ne zna gde ste vi, trebate telefonom da se javite. Ja se ta destinacija, i ako se nešto desi umeđu vremenu, onda i mogu da vas pronađu. A ovako je džaba se... Ako krenem sama, nikom nisam javila. Tako je, to je najvažnije. I onda, neko mladi često, hoćemo mi malo rakiju, hoćemo malo da popijemo, to će da bude bolje, u stvari to je gore i to se ne radi. To je gore. To se radi, nego se pije voda, tečno se unosi, što više i stabilnost. I onda, normalno, javite se u prvoj zdravstvenoj lekari, njih isto pozdravljam, pošto ovom prilikom oni su stvarno ljudi aktivni i znaju dobro što treba da rade. Javljate se u prvoj zdravstvenoj ustanovi i to će da bude sve okej. Dobro. Dobro, saznali smo nešto. A evo, ja sam doneo Đoleta, znači Đole nije iz naše prirode, to je loptasti piton i znači on je vrlo poznat kod dece, tako da je poprilično se deca islikaju sve. Vidite kako je on palaca jezikom. Zašto palaca jezikom? Tako što sakuplja mikroorganizme sad kod nas ovde i sad kaže hoću da se hranim, hoću da jedem, hoću da pijem, evo je Nataša. Praktično žena, imam puno hrane. U prirodi nije loše da vam kažem, kad se krećete u prirodi, uvek neki štap, eto tako, ispred sebe, čisto, onako, te neke vibracije, mada sve zmije ne reaguju baš pod potpunosti na vibracije, ali čisto imate kod sebe nešto i onda malo te vibracije, krećete se, idete i to, i tako
bude dobro sve. Ja ti inače kad hodim, nemam šta pjeva, pa lupka pa ide, pa lupka pa ide. A evo sad ću ja, Anastasija zadrži ovo. E, sad ćemo mi Nataši damo da ona zadrži, jer ovako je atraktivna. Evo vidite, samo polako, ja ću dam ti jednu, evo. Ali imaj glavu. Neću, ja ću kod sebe, evo. Tamara, molim te, tebi ću da dovedem, molim te, nemoj da ću. Evo, samo dodirnite da vidite kako je to. E, tako, bravo, eto. Ajmo, Nataša, i još ovo. Pa budemo jaki, da budemo jaki. Jaki, zajedno, imajte poverenje. E, sad je znanje protiv straha. Kako već je to u zavodu je tema? Znanje protiv straha. Nemam strah, Evo, ajde, sad ću ja vama da dam. Slobodno, verujte mi. Evo, ovako ćemo, uhvatite. Ako. Evo, uspjeli smo, vidite. Tako, vidite da ništa nije strašno. Zatvorila je ustane palaca. E, tako je. I ona se udrbanila. Mislim da smo, pazi, mislim svaki da smo dan, nešto uspjeli. Jesmo, kad bi svaki dan pomalo uzimala, čao drugarice, onda bi vjerovato srce bilo, onda bi vjerovato to vremenom, ja bih jako voljela da nemam strah u stvari. Baš i znači je Đole. Đole, zdravo Đole. Tako je, pardon, tako je. Đole, ja, izvini. Ja mislim da smo nešto ovako s ovom temom lepo jesmo, napravili. Jesmo, odlično si objasnio, baš, hvala ti puno. I to je osnovno što treba znači. Da. A sada? Prelazimo sada na lakše teme i idemo u kuhinju da kuvamo. Spakujemo. Stavim se na to.